Beograđanka je u jednoj od grupa na Facebooku objavila fotografiju neobičnog bića, prvo se našalivši da je to mali zmaj, a onda i upitavši sugrađane znali ko od njih šta je ovo što je pronašla i slikala u Beogradu. U opisu objave postavili sljedeće pitanje. Gusenica nekog leptira, mali zmaj ili nešto treće znali neko? Mnogi su gledali, zagledali i pitali se šta je to, neki šalili, da, to je mali zmaj, a onda je stigao i odgovor da je to gusenica koja treba da postane noćni leptir. Većini je ovo biće bilo prelepo.